segment raskida ljubavi veka, trogodišnje veze između Mimas i Grujas. Da vas podsjetim samo da je pre tri sezone, ili tako? Pre, da, u petici, tačno, pre, znači tri. Gruja ostavio ženu sa kojom ima dvoje dece. Zbog Mime i Napolju su, kažu, uspeli, mada Napolju sad, ja ne znam šta nisam dobio, šta se to sve dešavalo, a i sami su započeli rat. Sinoć, Grujo, kako tebi sad ovo izgleda kad gledaš? Dobar dan. Dobar dan. Pa to je jedna od svađa koja se dešavalo ovde po ulasku. Eto, u kojoj se vidi da ona se seli na drugi krevet i da kaže da je kraj. Ali tu, Milana, nije se čuo kad je on rekao da će da pređe u drugi krevet. Ajde, čujemo. Posle prebaci loptu na mene, ali nije ni bitno sad u suštini uopšte ko je rekao kraj. Rekli smo oba da je kraj i to je to. To je jedna od situacija. Netrpeljivost neka neobjašnjiva, ne znam kako da... Kao da niste mogli očima da se gleda to. Milana, ja vraćam film juče posle emisije. Da, sutra. Ono što je ona ovde pričala, ona nikad tako nije iznala tu svoju stranu priče i negde je u pravu većinu što je rekla. Znaš, tiše! Da smo imali te rasprave pre ulaska ovde, ja sam bio iskreno pod ogromnom tenzijom zbog svojih problema. Ona tu negde nije imala mnogo razumevanja, mislim, nije spuštala loptu. Imao sam presiju ogromnu i psihičku. A koji su tvoji problemi? Samo te rate? Izneo sam ono kad sam pričao o sebi. Su zove rate, zaboravim se sad. Ono što sam izneo sebi. Kamata, da. Neću to da uopšte ulazim u te priče, da idem na neke informativne razgovore o stavu. Da. Kažem ti da sam bio preopterećen, da sam bio pod tenzijom, da nisam mogao da budem opušten, da nisam mogao da budem nasmejan, da nisam mogao da budem rasterećen. Sve je to uticalo verovatno na naš odnos pred sam ulazak ovde, pogotovo kad smo se dogovorili da ćemo ući, onda sam ušao u neku paranoju da se ne desi ono što se dešavalo u sezoni 5. Samim tim sam sebi u podsvest stavljao da me nešto slično čeka ovde, neki pakao s njom. I onda kad uđeš tako pod tom tenzijom, pod tim svađama, sa razmišljanjem da će ti biti isto kao što je bilo u petici, naravno da ne može da se očekuje neki pozitivan ishod. Ali kako mi sad gledamo, evo, dva dana Mimu i Juroša koji se divlje ljube po ceo dan. Mi s tobom nikad nismo videli toliku strast kao između njih dvoje. Oni svaki put njihovo maženje izgleda kao da su na korak do seksa. Jo Bože. Pa dobro. Mislim, ljube se tako. Hoću kažem, ima strast među njima. Vidi, Milane, ja sam rekao da želim sreću, stvarno želim da ona bude istinski srećna. Možda ste njih bili zamrli kao par? Ne, kažem ti da je, mislim da je bilo, da zbog mojih nekih problema ja nisam bio opušten, nisam bio, kažem ti, rasterećen, nasmejan, nisam mogao da se zezam kad znam da imam te probleme. Kad sam bio tužan što ne viđam decu svakog dana, to me ubijalo kad legnem da spavam. Tiše, ljudi! Koliko puta sam plakao kad legnem i to onda ne možeš ti u takvom stanju da budeš, ne znam, ni nasmejan, niti da nasmeješ tu osobu pored sebe, niti da joj preneseš neku pozitivnu energiju. I smatram da je to, ono, verovatno nije mogla da se nosi s tim. Jedino, eto, što ja mogu njoj da zamerim, to je što je ovo ovako prebrzo uradila na moje oči, da kažem, i priređuje mi ovo da gledam. To mi je jedino što mogu da zamerim, a da krene dalje ne mogu da zamerim. Svako ima pravo na svoj izbor i svako ima pravo da preseče i da krene dalje kad ostide to za to trenutak. Osim Milane Marinković. U to ne zalazim. Tako da, eto, i kažem ti ono što sam malo pre rekao, što nikad nije mogla da spusti ona loptu da kaže, ej, on je u problemu. Ima i tu patnju koju nosi sa sobom, ima i probleme da spustim loptu, da ne dolivam ulje na vatru kad krenu svađe, nego je ona temperamentna osoba koja ide do kraja u tim svađama i onda naravno da ni ja ne mogu se iskontrolisati jer sam izgubio sve moguće živce i eto, to dovelo je do toga. Hvala ti, ajde, čujemo Karića Stefana. Stefane, slušao sam tvoje neke razgovore. Sa Mimom, jel? Ne, i sa njim. Sa njim gde si rekao da sumnjaš da ga ona i napolju varala. Rekao si čim te ovako lako prevarila ovde. Pa da. Mislim prevarila. Čim je lako našla, nije ona prevarila, ona je našla drugog. Da. Pa dobro, tražila si uteh u drugima, Mima, nisi... Pa ne. Kao, verovato te i napolju varala. On kaže, nije, bili smo stalo. Ti kažeš, pa de bre, ja znam žene, frizer. Ali gledaj, na osnovu vaših dela i na osnovu... Ne, on išao sa mnom i na nokti kod frizera. E, jeste, Mima, sad najbolje išao na nokte. Pa što bih lagala, jeste. Dobro, ne moraš praviti sad budalaštine, se je išao sto svuda. A nije imao vremena za deca, išao s tobom kod frizera. Sama. Išao je. A decu nimao vremena da vidi? Išao je. Ja kažem da je išao. Suda išao, samo nisam nigdje. Pa i ša
sam ide u tebe. Vidi ovako. Pusti ga Biona. Ja sam rekao smo imali ne bili 24 sata napolju zajedno, ali ovo su sad već budalaštine to na nokte i te pore. Da čujem Karića, izvoli. Šta ti misliš o ovome uopšte? Iskreno, posle onog što mi je Mima ispričala... Tišina, ljudi! Te iste večeri kada se smuvala sa Urošem, sedeli smo kod mene na krevetu jedno pola sata, 40 minuta. Tu ljubavi više uopšte nije bilo. Posljednjih, ko znam koliko, možemo da kažemo, sigurno godinu dana unazad, gde ona na samom početku ovde gledala Uroš... Nije baš godinu dana, ali... Ja to ne mogu da vjerujem, ako to reći. Ali ima, kaže, ali i postoji. On je zaključio to iz priče, okej, nije... Iz priče, zbog toga što mi je ispričala da je od dede šta je sve plaćala, šta je sve, koliko ti je pomagala, koliko je bila tu za tebe, jednostavno se istrošila. Rekla sam to zato što si me nazvao... Dobro, sačekaj sekundu, sad ja pričam. Sačekaj da kažem zašto sam rekla. Zato što me povredilo da on meni govori da sam ja nezahvalna, a vrlo dobro zna koliko sam učinila i koliko sam bila tu za njega. I onda on ima pravo mene da zove nezahvalna. Kaže, svaki put je prebacivo. I ja sam rekla da me to isto povredilo. I to on je vodio Oli Fes. Zato što sam ja... On je vodio, ona kaže, samo slike da meni govori da sam ja nezahvalna. I te kako nemaš pravo da mi govoriš da me... Ja znam. Ima, jel? Kako nema? Samo da nastavim, Čomi. Ajde. Samo da nastavim. Znači, po celoj toj priči koju ona meni ispričala, kako ti nikada nije prebacivala neke stvari, kako si joj ti nabio na nos uvek da si prevario ženu, da ne viđaš decu zbog nje. Ja to ne, ja to se ne stavim uopšte s tim da se to ne bilo. Ja sam ne pravratila šta sam uradila. Ja ne znam da li to istina, pričam ti šta ona meni ispričala te večeri. Znači, kako je svašta nešto prebacuješ na nos, kako je ona zarađivala isto... Da bi plaćala njegove... Da bi plaćala... Da bi pomagala, dobro, da. Režije... Mi smo zajedno, Stefane, živeli, mi smo zajedno stanovali... Ti sad meni pričaš i sad se ti ljudi... Ne, on sad može ti kaže da ja tebi nikad ništa u životu prebacila, nisam... Da jebote, to... Da je meni više došlo do ovde tvoj prebacivanja i da ja više to nisam mogla da podnesem, ja sam zbog tebe, ovo ja, ovo... Ja, i onda na sve to meni kaže ti si nezahvalnica. Ja sam pričao o tvojoj nezahvalnosti ovde, gde se borim, znači od prvog dana kad smo od ulaska, gde je nezahvalno koliko sam garderobera zauzeo, koliko sam zauzeo ovamo mesta, koji sam krevet zauzeo, onaj dan što nisam i uzeo cigare, što se nisam razgrabio za cigare. Ja sam im za to rekao, nezahvalna si ovde, trudim se. Nije istina, Stefan je prišao i pitao šta je uzeo, šta si uzeo. Ja sam rekla, nije ništa, šta ima neko drugi? Šta da uzme ovde? Šta ima drugi da znaju dalje? I on kaže, ti si nezahvalna, odmah napad. Šta nije ništa, ovde su me... Odmah napad, ja odem u WC, ja dolazim. Ovde me se letela ispred WC-a. Do sada. I kaže, šta si mi samo jednu čokoladu, što nisi uzeo jednu čokoladu i cigare? Ja sam joj rekao, Milane, čim je to tako krenulo zbog sitnica? Da vi zamerete jedno drugom, da se svađate, da si spustio ovde džemper ili ovamo džemper. To je netrpeljivost. Ma to je, vidi, ne može da ga gleda očima. Znači, jeste. E, sam ti tako bio rekao. Jeste. Batalije, ali u tim nekim situacijama koje su oni imali u vezi, gde je gruja svaki put kad se oni posuđaju, njoj nekako nabacivao da će naći neke druge devojke, da će naći time što hoće da je kao... Sve sam istinu ispričala. Isprovocira ili da je izljubomoriše. Tiše, ljudi! Ona se u tim situacijama vraćala gruji. I upravo, Gruja je isto to sad uradio i sa Kristinom i sa ovom malom, kako se zove, Jordankom, gde je mislio da će opet izazvati to neku reakciju u Mimi, gde će se ona njemu opet vratiti. Jer kao, navodno, neće ona moći da ga gleda ovde sa drugima. Ali Gruja nije bio svestan toga da je Mima gledala sve vreme Uroša i ljubomorisala u svojoj glavi kada je ulazio u priču sa Milenom, kada je ulazio u priču sa Ivanom, kada je ulazio u priču sa drugim devojkama, gde ona nije mogla da poveruje, gde je bila besna na Uroša. Onda možda veruješ... I svađala se sa mnom, Konstantin. I svađala se s tobom i gledala je na koji način da se rastavi od tebe, jer nije doživjela skoro takav neki očaj koji je doživjela sad s Urošem. Hej, ja razumijem sve. To je to. Da ga ne izgubi, da ga ne izgubi. Je li tako bilo, Mila? Sve je tačno, ja sam rekla sve od Adušu si ispričao kako jest. Da. I... Ispričala mi je i za dedu, da je deda... Dobro, Stefano, ne moraš tu da pričaš javno, to ti ja sam za dedu to. Šta deda? Pa da sve to što je deda odvajao, dobro, ja sam ti pričala, to sam tebi samo rekla. Aha, mislio sam pa dobro. Ne, to je izašlo. Izašlo, jel? Šta pričala ti? Ja sam pričala... Da si sve potrošio dedine pare koje... Nisam ja to rekla. Ej, ajde majke ti reci to što si rekla, ajde. Ajde ponovi sad. Imala je ušteđevinu... Ajde, ušteđevinu, ti imala je ušteđevinu... Rekla sam da moj pokojni deda, kad je meni od rođenja uplaćivao neku sumu novca, brate mili, ja to nisam mogla podignem pre 25. godine. Ako se ne udaš, kako? Ako se ne udam do tada i kad sam to, kako se zove,
podigla, ja sam njemu pozajmila. Kad si podigla 900 evra, mi postali tvoje kevi 400 evra. Okay. Ti mene zajebaš. Ja, mani me, ti priča od rođenja. 900 evra digla i mi postali njenoj mami 400 evra. I s 500 evra išli po... Ne, ne, ja samo kažem šta je ona meni ispričala. Daj bre, beži. I moje mišlje sam ti izdeo dok smo se šetali. Svaka ti rekao. Ti si rekao sve kako je, nego ja ne mogu da verujem što ona priča. Evo, godišnje uplaćivo deda. Euro godišnje uplaćivo. Pa misli po njegove računice. Šta? Ne. Posle 25. Do 20, da. Alo, kažem ti, 900 evra. I mi, ja se sećam, i hotel Jugoslavija, druže njoj, majka tražila novac, mi smo poslali 400 evra njoj, bre. S 500 živeli po apartmanima. Molim mamu da se oglasi da kaže dalje ikad od mene. Mima isto kaže da se dobro zarađivali. Imam uplatnicu, okej. Ako će da priča ovde, da blati, imam uplatnicu. Nije dobro, ali. Dobro, ti si rekao da nisam toliko zarađivali. Ovo je blaćenje mene sad, ovo je vraćanje na ne. Ovo je budalaština, kao dedine pare. Daj bre, ej, ako ja krenem da pričam o nekim stvarima, ja sam rekao ovako, nemoj da me uzima usta. Vidim ovako, ja sam do sad bio gospodin, ja je nisam uzao jedne sekunde usta, rekao ružnu reč jedno o njoj. Sad sam čak i rekao da razumem sve ovo i da joj želim sreću. Bude li me uzela još jednom usta, e onda će vidjeti što čak. Hoću svoj deo, neću da me prevarite. Pošto je bezobrazno, a to sam naglasio i njemu sam rekao, neće da me ne uzima usta. E sad ti rekao, ne kažeš. Šta me boli kurac, sad si rekao. Vi morate da raspravite međusobne stvari, šta mene boli kurac. Ti kreneš, ja ću da krenem. Znači, ako ti kreneš, ja ću krenem. Sve je kako... Tad vi raspravite što imate. Zabole mene kurac za vaše dede i vaše evre. Ja ne mogu da znam te stvari šta je istina. Znači, ja vas za sad slušam i gledam što... Deda je umrano, čemu se radi. Da, i ovo je budalaština da priča ovakve stvari, razumiješ? Dobro, slažem se. Ako ja poštem nju i ništa ne pričam. Slažem se. Krujo, ti si kupovo naklon svoje djevojke. Ti si je pazio, mazio, ona kupovala tebe. Vi se parama rješavali probleme, pogrešna metoda. Ne, probleme se rješavaju pričom i odnosima i ponašanjem, a ne parama. Ma došlo je do prezasićenja, brate, u tako se i tu je kraj priče. Ti treba li kao muškarac da provališ da te ona ljubi lažno, da je to falaš poljubac bio. Ja to nisam iskreno. Onda si konj. Pa dobro, bio je pod roletama. Čak se ona meni žalila, ko ćeš miće što se malo ljubim u posljednje vreme. Pa to je to. To je to, znači da je kraj. Evo, ona se smije sad na tu priču. To je živa istina. Vaše, inače, ja sam, inače ti dobro znaš da sam ja vašu vezu od prvo dana smatrao jednom ozbiljom. Dobro, stvarno kvalitetna da veza. To budalaština, da zgodio treba da ješto. Dobro, brale, ajde, nije da nije znao. Ranije to sve da zove, to je isto malo. Ti si prijao njoj kao neko ko je bio devojka, dobro, Milane, ne vide se. Ja mislim da ona vjerova da ćeš ti postati veliki pjevač, da će biti ona supruga nekog, neke poznate zvezde. Kad ona shvata da ti radi pjevač, da se vi patite po Pazaru, po Beču, po što ja znam, ona shvata da nije više mjesto od tebe i ona hoće od tebe. To je jasno kao dan. Ona je djevojka koja, ali, okej, da bi zamazala tu svoju požudu, tu želju, onda šatru, ona je prodala auto od 850 eura i kao, znaš, te pomogla u životu. Tako, to su vaši problemi. Grujo, ti se spasio, ona nije za tebe, ona je jako loša djevojka što tiče odanosti vrijednosti. Neko ko, ti će vam rekao ko isti kona u tim stvarima, a se spasio. Kreni svojim putem, zaboravi to. Što kaže Milan, ona sada Urošu liže vrat, liže mušli, nema zemlja, na šta je to zemlja? Ali sramota. To je zemlja, ali sramota. A zna mi se da nije sramota šta bi radila, kada. Ovo radi što je sramota, znaš da nije sramota. Tako da, sramota, ne sramota, Grujo, ti si se spasio. Ti si mu razvijel sada slobodan čovjek, pusti njih dvije neko živaju. Ništa, ja ne diram nikog. Djevojka koja? Ja ne diram nikog, ja želim sreći. Toliko noć ima, kutpe podanu nema, idemo dalje tamo vamo. Sve što, okej. Tri godine bili, deco mi nije upoznao. A ne razumiješ, ona je smatra... Kako bebica odmah super dopoznata da će Gruja da bude, pa gledaj. Da li mogu ti ostavi ženu i dvoje djece. Živi sa djevojkom koja ima oni fans i ti to pratiš i vodiš. Ti si lučar. Ti si taka jedna psihopata bolesta, kralje. Tebe treba lopatom pat po glavu. I motiko. Majke mile, kralje. Čovjek ostaje dvoje djece i ženu. Ja nisam ostavio dvoje djece, ja sam ostavio ženu. Ali kaže, ti se posvetio djece. Dvoje djece nisam ostavio. Samo nisam dovoljno vremena provodio koliko treba svima. A i što si što poslao onima? Ja hoću svakog dana da provodim svima, a ne na svaki treći, četvrti dan da ih viđam. Za mene je to malo. Čekaj, a i što si poslao onima? Da si vodio djecu u Beč? Da si vodio djecu u Beč? Nisam budalaštine. U Pazar.
Ne. U Beogradu? Prestaneš Češ. Da. Gdje? Oni su u Beogradu, mislim. Pa to ti govorim celo vrijeme. Znači, ti si neko koji je posvetio svu pažnju ovoga sveta njoj. Je tako? Pa, tu mnogo pažnje, da. Ali, evo, nešto, zapostavio si djecu i ženu. Ženu si ostavio, djecu je zapostavio. Jer kad čovjek se razveze od nekoga, i djecu ostavio djecu, znači, ona sve zapostavio. A zato sam Mišu, ja kad sam ustao ovdje rekao da mi je cilj, kad izađem odavde, da prvo što mi je cilj da vratim što imam i da budem pored svoje djece u toj zgradi ili zgradi pored, da ih viđam 24 sata. Sa njom ili bez nje? To je bio plan sa njom, tako smo zgovarali. Da, jesi ti upoznao nju sa svojom djecom? Ne. Bio je plan kad izađemo odavde. Plan, znači tri godine planiraš. Dobro, to je... Nije, Mićo, zbog svih stvari koje su se dešavale, smatrao sam da nije trenutak. Pa zato je, ovo je pravi trenutak. Znači, ovo je vaša realnost. Znači, govorim, ona je mislila da ćeš ti da budeš jedna velika zvezda posle zadruge, da ćeš svi znati pjevati, da ćeš biti popularan, ona je tu s tebe, to je vjerujem, mislila tako. I onda nadala se, kada je vidjela da nema ništa od toga, ona da bi se remaširala i da ne bi bila od njega prozivana, prodala je golfa, dala od džeda, da ne mogu to da govoriš. I odmah automatski se prešla tako nove zvezde, svi što je Uroš, reality zvezda. On će biti popularna, možda da bude i porno zvezda, kažu da dobro jebe, to sam čuo. Ima pravo. Udara ko u dramić. Pošto je Jeremy dobio doživotnu robiju, gospodin možda da zamjeri Jeremija, da kada 6 puta dnevno, može mlad je, pa tu tako ništa nije sporno. Ona to voli i tako. Ja ti sad kad evo... Oni su ušli u vezu sinoć. Prek sinoć. Oni se ližu... Idemo na reklame, gori Balkan! Ja nemam protiv toga ništa, ja sam rekao želim...